Raver 84, s obzirom da ne voliš da pričaš o danima provedenim u vojsci, stiče se utisak da se tu nešto izdešavalo na što nisi ponosan. Naprotiv, loš je utisak, ja sam jako ponosan na ovu zelenu beretku, nije lako zaslužiti i dobiti. Tako da sve što se događalo tada, jako sam ponosan na to, tako da nema apsolutno ništa loše. Zbog čega ja ne želim pričati o vojsci, jednostavno ne želim pričati, to izgleda kao hvalisanje, to su jako teške obuke, ja kad počnem pričati o njima ne mogu stati, koliko sam fasciniran s njima. To je jedini razlog zašto ja ne volim pričati o vojsci. Ljudi svašta tvrde, govore, ovo ono, kleveću. Ja sam odlučio nešto napraviti u svoj obranu. Prvi video je to jesam li bija pripadnik specijalne postrojbe. Ja sam to rekao u nekoliko podcasta, rekao sam na svom kanalu, volim to spomenuti, ponosan sam na to, bez obzira na što mogu to provjeriti, dokaza ima i sve, ima 60 ljudi koji vrša tu obuku na kraju krajeva. Ja sam odavno zamolio jednog svog kolegu, to vam je dokaz svega što se ja priča. Ovo je o meni napravio prije par godina već, ali ja nisam tija, kao što sve dokaze druge što ima, nisam tija to davati. Ali pomalo ću vam davati, neke stvari sam prikazao sa trikovima, sa scenografskim trikovima, da to bude zanimljivija videa i to je to. O sve ostalo će vam ovaj video potvrditi. Pozdrav Vedrane, čujem da imaš problema sa nevjernim Tomama, da ti ne vjeruju da si bio na obuci za prvi hrvatski gardijski zdrug. Eto, ja vam mogu potvrditi, Vedran je bio na obuci, bio je zajedno sa mnom, bilo je to 98. godine. Obuka je trajala mjesec dana, bila je paklena i od tih 60 nas 20 su izabrali kao najbolje za padobransku bojnu. Vedran je naravno bio među tim najboljima. Eto ljudi, sve ste vidjeli. Kako sad, kako ćete reagirati, hoćete mi se ispričati? Hello everybody, my name is Vedran Bajun and I am adventurist. What can I say? I'm a former special forces. Kako se treba držati pištolj? Pa pištolj, sada ga imam u ruci, pokazam. On se ostavi tu na ruku, mora reći prst preko prsta. I ova ruka štiti da on ne trza, a on se drži, nikad nije prst na okidaču, nego je prst ravan uvijek. I to su te stvari, nema, ili imate malo imate ruke da uđu kada. A, to je, znači mora prst preko prsta ići. Znači to. I ova, s ovom rukom ga stabilizirate da možete precizno gađati, a ovdje prst ne smije biti na okidaču, nego uvijek je ravan. Znači da ne dođe do nekog slučajnog okidanja. Cijelo vrime, ajme cijelo vrime, ona mala gleda baš u tebe. On ne vidiš, ajme on ne vidiš, ona tamo mača čekaš više. Čini mi se, ajme čini mi se, da će opet kasno bit kao onaj put. Čini mi se, ajme čini mi se, da će i ova reći ono isto. Ti si bija, bija, bija kad je grmilo, kad je grmilo, kad
A gledaj, šta si karizmatičniji, duže to sve traje. Znači ja da sam ignorirao što ti kažeš, ne bi to prestalo. Znači, misliš da nema šanse da bi stalo, nego da bi samo pokušavali dok te ne bi isprovocirali, ajmo tako reći. Koliko je to podlo, koliko je to ružno, koliko je to zlo na kraju krajeva, što se sve radilo, ali kažem ti, ja kad sam bio na obuci za specijalce, imao sam prijatelja, jedan zove se Glavaš, Mrcina izgleda kao Konan, jako sposoban, i sad na to intenzivan tečaj, tu je jako teško izdržati, jako mali postotak ljudi izdrži na kraju, i kad bi nam bilo najteže, on je mene gleda, ja sam ljudima piva, ne znam, počeo bi piva da bi diza na nekim vodenim preprekama, i on je samo došao, ima je otkucano na mašini, tekst ovako, znači on je pisao pismo, i napisao mi je pismo koja se zove Stijena u koju udara more. On je mene tako vidio, tako me doživio, znaš, da se jako kamen u koji udara u valovi, ali kamen se ne miče, znaš. I ja biti, nakon godina, on kad mi je to dao, to mi je imponiralo, svaka čast, mi je dao jedan sposoban lik koji završio na kraju obuku sa mnom. Ja nakon godina mi je to palo na pamet, kako me on doživljavao biti, i to je stvarno tako, znaš, možeš napadat, brate, koliko god hoćeš, samo ćeš se odbiti, rasprsnit ćeš se ko val morski.